U pokušaju da nadmaši pesmom svoje konkurente, on podražava sve druge zvuke koje čuje u šumi. Ovo je bilo zatvaranje blende fotoaparata. Još jednom. A sada aparat sa premotavanjem. A ovo je automobilski alarm koji je čuo. A sada zvuci šumskih radnika i njihovih motornih testera. Ova spektakularna ptica je samo jedan primer dokle su mužjaci ptica spremni da idu da bi privukli ženke. Repertoar metoda i čitava ekstravagancija udvaranja kod ptica je zapanjujuća. A priroda odnosa između mužjaka i ženki ptica raznovrsnija je više nego što možete da zamislite.